ли у нойда на канал Роди ХД, он клип Рамон Олег, серијала школа, он слушате хемија за 8. Разред. Дакле, ово је велико обновљење 2. Па да почнемо. Шта чине метали? Метали чине највећу групу елемената. Какви могу бити метали? Могу бити алкални земљи, алкални и прелазни. По чему се метали међусобно разликују? По тврдоћи. Кој групи метала припада калцијум? Групи земно-алкалних. Šta grade oksidi svih alkalnih i zemno-alkalnih metala? Hidroksidi. Za šta se koristi kalcijum oksid? Za krečenje, pravljenje maltera i kao dezinfikacijono sredstvo. Koje su najznačajnije jedinjenja gvožđa, aluminijuma i bakra? Gvožđe, rđa je po hemijskom sastavu vrlo složena substanca, osnovni gvožđe ili trioksid. Aluminijum oksid ili aluminijum hidroksid. A najznačajnije jedinjenje bakra su bakar 1 i bakar 2 oksid kao i plavi kamen. Šta su legure? Legure su smeše koje se dobije mešanjem jednog metala sa jednim ili više drugih elemenata. Kako se legure dobijaju? Tako što se tačno određene količine sastojaka rastope, a rastope sastojaka pomešaju i smeša ohladi. Šta su osnovni elementi legure? Metal kojeg ima najviše i legirajući elementi. Koja je najpoznatija legura? To je bronza. Čega je bronza legura? Bronza legura bakra i kalaja, a može da sadrži i druge elemente kao što su fosfor, cink, olovo, mangan, aluminijum ili sicilijum. Koja je jedna od najvažnijih legura gvožđa? To je čelik, što je mesing, to je legura bakra i cinka žuto-crvene boje. Eto, to je bilo to. Što se tiče oklipa, nadam se da sam pomogao da ste uživali i ćao!